Ajde, ajde. Svako i dobro, ljudi. Dobro i dan u kući. Dobar dan. Aleksandar. Dnevnica kod vas, prvi zadatak. Šta radimo danas? Pa, danas ćete se upoznati malo sa ovo našom djelatnošću. Uvijek i maske, te nuvapse na otvorenu puštu. Imam ja svoju, hvala. Ti dvije za svaki slučaj, neka. Ja sam strani državljan, ja moram dvije. To. Šta nam rekao ste da radimo? Pranje vozila. Ja bi utovar. Popravke. Sve ćeš to, nema da vidiš, to ti je sve popravke. Na jednu. Ono što te još čekam, na svakom opatiš. Braco, gledaj jutro. Brate moje otrgovići. Hoćeš ti mene da slušaš da ti ja pričam? Hoće, hoće. Trebali ste. Možda bi trebao. Možeš li mi samo... Ne mogu, na distancu smo. Dobar dan, šef. Dobar dan. Šta ćemo da radim? Dobrodošli prvo kod nas. Danas će vaši zadaci biti vezani za magacin. Dobro. Bićete magacioner, bit ćete na montaži guma. Dobro. Treba li pomoći ti pomoći? Ne, posta čuj. Ja sam došao ovdje da radim, vreba da mi neko pomaže. Tako je najlakše. Jesi, to je ovo majko rođene. Vidite li vi, dragi gledalci, kako Crna Gora uvozi radnu snagu iz Srbije? Što je ovo dok levo došlo? Zato što niko neće da radi u Crnu Goru, normalno. Jel imali još neko zaduženje, mogu da napravim pauzu? Uzeo je neku komatinu hleba, nemam pojma. Tu je neđe. Dobar dan. Ljudi, ja ne znam, mislim, ja razumijem da je u Srbiji kriza i da ljudi ođe dolaze da rade, pošto niko u Crnu Goru neće da radi. Ali, mislim, ovo je strašno. Ja ne znam, jeste razumijem neka gume i felge i ovo je užas. Ovo je stvarno čovjek potroši toliko proteina i kalorija. Izvinjavam se s maske. Znači, moram i na otvorenom i na zatvorenom. Inače, budite odgovorni. Držite socijalnu i drugu distancu, nosite maske vazda i kad jedete, obavezno nosite maske. Ja ću vam pokazati kako se to radi. Eto, nosite gume, felne i maske. Ovo je Ćao. Šta radi? Znači, montiramo novu felnu i novu gumu. Ja sam ovo radio sam, ručno. Vidi, sad imam mašine. A ko će nositi ovoliku mašinu? Hoće li mi vaj čovjek što sam vam mjestio gume reći pala? Hoće, kako ne. Bacio smeće tamo. To, opa, idemo! Get the fuck out of here. To je to, idemo sljedeći. Pušti me sam. Samo moramo lagano da ne ogrebajmo felnu. Dobro. Daj mi šaraf jedan. Čekaj. Znači nešto nam se ne uklapa. Znam prsten ovdje koji ne može da ne iđe tu. Znači bez njega ne možemo ugrabiti. Moramo joj staviti prsten kao mlado, znači evo kolega je donio prsten da ugradimo i to je to. Imamo još jedan problem, znači koji? Kratki su nam šarafi. Znači... Fin momak, nešto mu ne ide od jutra, fale šarafi, fale prste. Šalim se, sad tražimo Željka, on je gospodar prstenja, pa ćemo vidjeti što ćemo napraviti. Super je ono. Željko! I odličan je ovaj majbak. Ovaj majbak mi se sviđa. Ja bi volio ovakav majbak bi ja vozio. A? Šta nije? Kako nije? Što pričaš? Ovo je majbak. Imaš Macbeth i majbak. Nema to sad, već ja to palo. 25 godina ja nosim u uniformu, razumiješ? Valjda znam šta je majbak. Kad volim kako kad mi dođu u radnju pa mi pametuju, pi! Vidite li vi, dragi gledalci, što je stavljanje guma? To je nauka čitava. Možeš to... ti da nastaviš sad da šarafiš. Ja, kako ne bi ja to. 25 godina ja to radim. Što je zadatak? Zadatak, Sergej, da opereš ovaj auto, gazdin auto da opereš. Dobro. Malo je zaprljan, kao što vidiš. Malo? Pa, nije to strašno. Bavili se gazda švercom preko jezera u slobodno vrijeme, što je ovo majko rođe? Ne, ali ovaj, mora da sija. Ne, sija će sigurno. Molim. Ja sam djevica korona. Ovaj. Ćao, momci. Kako ste? Koliko je to kubika, ne perem ništa ispod ljedu. Neki šampon, nešto ne, baš. Ne, pa vidit ćeš ti, ova voda je čudo. Ovo ti je najzdravija voda. Ovo je izvor jedan priključen. Samo da ne glumi kao što pere. Što misliš, je li glumi da radi ili je stvarno radio? Ja sam pogrešio, lizao sam auto. Ne, bajker sam ispoštovao, ali vaš sam auto je stvarno, onako baš što se kaže... Sergej, šta je sa slovom? A gde je slovo? A ja tebe pitam. Dobro, znamo bar koje je slovo. Ne smijemo ti već. Slovo I. I? A, onda je lako. I kao Sergej. Evo ga! Lovo i.
Još ćemo li dobiti kakve dnevnice, kakve pare za ovo? Razmišljali smo to. Razmišljali smo. Evo, još, da ste još čeka. Na kraj. I! Evo, kako ne dao vam slovo. Još čeka. Ne, kada je... ne daj mi slovo. Kada je djede ostavio slovo. I šta ste odlučili razmišljati? Evo, još čekamo zaključke sa sjednicom. Dobro. Šalim. Nemojte, dajte se zajedno. I! Opet da nam dođete. Ako i pukne guma, pane šraf, ako vas neko puči, u jačić. Da vas ne sanjam, ajde.